ovo posle izbaci na YouTube kao zaseban klip. Da. Na TikTok, mislim, da, na TikTok. Misliš ovo muziku? Dve stvari. Izlazi EP od Klike. To smo, mi ima četiri pesme, EP, zove se Bratni zločini. Izlazi moj solo tape koji se zove Plažni identitet, to sve izlazi u sledećih, recimo, 5 meseci. Highly anticipated. Ali vraćamo se malo u igru, onako lagano, da se ne uplaša ovi drugi reperi previše. I tako, ide muzika. Ali ona poslednja stvar, molim se Bogu za bif i jedan od jačih upada, brate, u domaćem repu. Molim se Bogu za bif. Da, tu sam i skidno moram priznati. Jedan od boljih upada u domaćem repu. Dobar si na plavi, na tim sranjima što masa još nije. Da, ovo što niste čuli, tu sam isto dobar. Zapravo smo dobri sad. Da, jeste, te pesme su... Čak smo i sebi dobri. Da, bukvalno, te pesme su, kao da smo svi dobili level up, razumeš? I beatmaking i sve. Da, sve je mnogo bolje. A vreme je da se mi malo modernizujemo. Jebi ga, ne mogu uvek da pojem kao, skida majicu, bacam pegle, brate, mogu malo i dobro repujem, jebi ga. Dobro, imali ste vi, sad ste malo i skromni, imali ste vi uvek tu. Ko tim, ja vas, ali ste komplet lepinje. Ovo je da su te pozdravili. Šta je to, brate? Ovo je ja sam pa na bile Tu se MV Slač, najlući lik u Srbiji, najlući Jaj se i niđa.